Gospodine Petroviću, evo završavaju se radovi u Drinskoj ulici. Koliko je još ostalo do kraja i koji je rok za završetak radova? Ovo je zapravo početak radova do okončanja. Na zadovoljstvo pre svega meštana koji su ovde nastavljeni u Drinskoj ulici, evo prva deonica od 1076 metara je završena. Nastavljamo još 300 metara, tako da ćemo, odnosno 1013 metara je ova prva deonica, nastavljamo još 300 metara, dokle imamo rešeno pitanje kanalizacije, a onda ćemo tu se prirodno zaustaviti i siguran sam obezbediti sredstva za dalje da kažem, radove za kanalizaciju u nastavku ulice, kako bismo mogli da eventualno u narednom periodu, dakle najverovatnije u toku sledeće godine, ovu ulicu Drinsku dovedemo do kraja. Dakle, da uradimo do kraja. Sada je znači urađen kolovozni zastor, ostaje u perspektivi u narednom vremenu da definišemo pešačke staze, prateći mobilijar, ali moramo imati na umu, dakle, pre svega materijalne mogućnosti sa kojim mogućnostima se raspolaže. Od toga će zavisiti neka dinamika poslova koji su u toku. Ono što je najvažnije, da će sa završetkom još narednih 300 metara puta biti trajno otklonjene muke i zaista nedaće sa kojima su se susretali ljudi koji ovde žive, i ja im se ovom prilikom zaista u ime svih mojih saradnika zahvaljujem na jednom strpljenju. Ako mogu da izrazim svoje neko saosećanje za stanje u kojem su oni bili svo ovo vreme, trpeći i prašinu i blato, ali nadam se da evo ta muka se isplatila. Predsednik naš Vilija Petrović nam je sve ispunio što je obećao i nadam se da ćemo ga podržati na izborima, sad njega i partiju, i to je to. Prezadovoljni smo kako smo mi imali, sad nam je ekstra i nadamo se da će dalje nastaviti s radovima.